Ćao ljudi, danas nastavljamo Outlast, ovo je epizoda 2 i ovdje smo bili zadnji put. Proclaim the Gospel. Dobro, i u prošloj epizodi neki lik da se odvali ovdje dole i došli neki lik tamo drugi, kao da ima neku viziju, nemam pojma ni ja. Imamo da bežimo da bi. Nije, ne mogu. Toliko o tome. Baterija. Onda... Ajdemo dalje. Tu nećemo još. Ovdje. Ćao bre. Jesi vidio i to? Witness, huh? Dobro, i... A, to mi ovo je dobro. U bateriju. Kako imamo baterija? 5. Dobro, ajmo mi odavde. Bravo. Dobro, onda možda treba da idemo ovamo. Jer ja ne idem nazad kod tog lika. Onda... Evo, drugačija slika. Onda... Oh! To peak. Nema ništa uraditi. Znaš šta brigam. Beži! Dobro. Znaš šta je proradio. Ne voliš kanal, a ja bi gledao s vama TV, ali moram da igram ovu igricu. Tako da ćao. Dobro, idemo onda ovdje. Da imamo šta ovo. Aj, 4. Dobro. Ovo je neka kancelarija. A čao, brali! Ona karta za security control na kojoj treba da idemo. To je dobro, onda idemo dalje. Ne, nazad, ne dalje. E, vi gledate TV, meni je malo da vas snimim još malo, može, može. Sad ti radiš ništa više, jel da? Ćao, bre. Ište! Ne, sad se plašiš, a? Kaj je, bre? Dobro, onda... Ne sviđa mi se ovo igrica, ali... Ipak, ajmo da igramo, koga briga. Koga briga šta će mi da mi iskočam. Ja ću njemu reći onako, hello! I onda će sve da bude okej. Dobro, ovo je security, da?
Sada, je otišao lik. Je otišao. Znamo da tamo ne idemo. Okej, čao. Ode valjda. Da. Dobro. I izgleda da ćemo morati ovaj video da završimo ovdje. I... pa, vidimo se. Ćao! Subscribe-te, like-te, share-te i... vidimo se u sljedećoj epizodi Outlast.